Финансирование. Финансирование Генеральной партии Србије и операции «Врхунска логика» ће се вршити путем масовне минимальне донације, скраћено ММД. Новчана средства су неопходна за регистрацију, у што спада овера потписа, разне такси и тако даље, затим за режијске трошкове и евентуално медијске трошкове, судске трошкове и трошкове организације скупова, што ће се свести на минимум. Предност има интернет и лично позивање становништва од човека до човека да погледа документа у електронском облику.